Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas za vas imam novi deo Girl Talk podcasta. Ili ti nije samo Girl Talk, bukvalno je za sve, ali nekako to ime je ostalo već jako dugo, tako da ga ostavljam i nastavljamo sa tim. A danas ćemo pričati generalno o samopouzdanju, o nekim mojim koracima, kako sam ja, ne mogu da kažem, promenila svoj život. Mislim, to će vam svako reći, mnogo mi se život promenio kada sam dobila samopouzdanje, ali ja ne verujem u to da kao u jednom momentu imate samopouzdanje, tačnije nemate ga, pa ga onda odjednom imate, to se prosto neće dogoditi tokom noći. Kao i u svakoj epizodi, ja uvijek volim prvo vas da pitam šta uopšte mislite, tačnije šta je za vas samopouzdanje. Zato što kada biste ukucali online, što verujem da dosta tinejdžera zapravo i radi i kuca kako da dobijem samopouzdanje, kako da budem slobodni, zaista nekako mislim da zavisi šta vi smatrate da je samopouzdanje. Nešto što ja smatram ne mora da znači da će se poklopiti sa vašim. Nekako mislim da još moja generacija je imala tu sreću, mislim možda i nesreću, nije se toliko pričalo o tim stvarima i onda mi iskreno nismo ni bili svesni da li ga imamo ili nemamo ili nam je to bio neki problem. Jer mene uvek začudi kada dobijem dosta pitanja na temu toga kada ćeš pričati o samopouzdanju, zato što šta god da vam kažem, iskreno, nije se desilo svesno kod mene. Nije svesno da sam ja jednog dana sela i rekla kao hajde nađe, sad ćemo da radimo na samopouzdanju, stvarno to nije bio slučaj. Tako da drago mi ako postoji neko ko je svestan toga da možda nema samopouzdanje za neke stvari, ali je spreman da na tome radi. Tako da ja sam ovdje kod sebe napisala par nekih stvari i nekih, da kažemo, delova kojih ću se držati. Isto tako ću gledati da ovaj video ima čeptere, mislim da je ovo prvi put u Girl Talku, prvi ili drugi. Uglavnom da podelim da nekako teme idu redom, da možete da ispratite, da možete staviti pauzu i sl. Ono što mnogi greše jeste da smatraju da kada imaš samopouzdanje, sigurno imate tog nekog druga ili drugaricu koji onako spremni su na sve, uvek prilaze drugim ljudima i sl. To ne znači da oni kada odu kući ili kada su sami ne preispituju zapravo sami sebe za raznorazne odluke. Nekad čak samopouzdanje se nagleda u tome da li ćete prići dečku ili devojci, da li ste prvi u društvu koji će da počne negdje da igra, koji je glasan, koji svima prilazi. Ne pričam sad o toj vrsti samopouzdanja, već više da možda donesete neku odluku i da budete apsolutno sigurni u nju, bila ona pogrešna ili ne. Toliko ćemo tokom života doneti pogrešnih odluka da to uopšte se ne preispituje. Mislim da ne možete ni da prebrojite koliko odluka ste doneli. I čak ja i mislim da onaj čovjek koji je stvarno živeo i proživeo sve i svašta, donio je mnogo pogrešnih i mnogo pravih odluka. I to je skroz ok, mnogo je bolje da je tako, nego da nekako sednete i da kažete ništa nisam odlučio, nisam ni pogrešio, nisam ni pogodio, samo kao ništa. O toj temi i spremnosti stvarno vola bih da izdelim u par podcast videa, ne bih htjela sad sve da vam nabacam ovdje zato što prosto svaki video traje toliko dugo da neću previše da šaram sa temama, već da nekako sve bude odvojeno. U svakom slučaju smatram da niko nema 100% samopouzdanje, zato što ta vrsta samopouzdanja ne postoji. Poenta je u tome da prepoznamo gdje sebe hvatamo da nas nešto brine, da smo zabrinuti, da razmišljamo da li treba nekog drugog konsultovati, šta neko drugi misli i sl. Isto tako ne ići u ekstrem da radite neke stvari bez da apsolutno slušate svoju okolinu. I to je jako tanka granica, zato što danas nekako društvo od nas traži da ne postoji siva zona, nego vam je sve crno ili belo, ovo ne smije da se kaže, ovo mora da se kaže i to je tako. To se meni prilično ne dopada, zato što smatram da većina stvari u životu apsolutno nije takva, već se nekako uvek nađete na toj sredini, bila ona siva ili neke druge boje prosto koje želite. Tako da iako za sebe smatram da imam samopouzdanje da donesem te neke važne odluke u mom životu, isto sa druge strane, apsolutno je normalno, čak što se mene tiče i pametno, konsultovati se sa nekim ko vama želi dobro i sasvim je u redu poslušati 10 različitih priča, savjeta, poradite skroz i suprotno lupiti glavu. Možda ste vi u pravu, a ne tih drugih 10 ljudi. Ne, šalim na stranu, što se tiče samopouzdanja, ono nije konstantno. Ono opada, bude gore, bude dole, budete onako puni sebe. To se uglavnom ženama dogodi, zato i volim, mislim volim, pričam o tome sa prijateljima, zato što u ženskom, tačnije u životu jedne devojke, kasnije žene, postoji toliko uspona i padova kojih nismo svesni. Evo ja prethodnih par godina kako sam počela da čitam neke knjige koje su za starije, onda sam počela da shvatam koliko zapravo nama život ne može biti nikada ravna linija. Dovoljno je što svakog mjeseca dođemo do tog momenta da smo super presrećni, sve super, i onda dođu ti momenti u mjesecu kada sve to ode dole i to je prosto normalno zbog hormona i svega. Nekako gledala sam također jedan dijagram koji je pokazao da
u životu, tačnije u karijeri jedne žene, recimo imate sada neki porast koji ide onako lagano na gore, međutim kada dobije dete to se spušta jako, jako dole, dok kod muškaraca uglavnom imate onako postepeno, da kažemo, rast, prosto napredujete kako negde radite duže, ne pričam sad ovde otkazima niti bilo čemu, već o tome da prosto svaka žena ima toliko različitih perioda u životu, menja se sve od načina razmišljanja do samog tela i prosto logično je da donekle imate i taj osjećaj samopouzdanja kad izgledate onako kako ste navikli, tako da većina žena se zapravo i susretne sa najvećim padom samopouzdanja, recimo tokom trudnoće ili nakon porođaja, s obzirom na to da nemam nikakvih svojih iskustava, ne mogu o tome da pričam, ali iz razgovora sa svima to mogu biti neke sitnice poput opadanja kose, poput zapravo i teenage dana kada se pojave prve akne, bobuljice, nekim devojkama pojave se dlačice na različitim delovima tela i prosto to su sve neke normalne, da kažemo, teme, normalne stvari koje se dogode, ali koje zapravo, ja nekako i mislim, najviše devojke i primećuju nekako kod muškaraca. Mislim da ta nekako linija, šta god da se desi da je lošije, kod njih vrlo brzo se vrati u taj kolosek i to je to. Pričam sad opet o fizičkom izgledu. Nekako zbog toga je meni mnogo važnije ono samopouzdanje koje ćete imati unutra, a imat ćete ga ukoliko radite na sebi i to stvarno, i kada kažem to radite, to ne znači da sada čitate 150 knjiga i nadate se da će nešto toga ući kod vas u mozak i slično, već ja mnogo volim podcaste, nevezano od toga da li ih snimam ili ne, ali mi prilično pomažu i pričat ću malo više o tome, da neke stvari gledam sa te, da kažemo, ženske perspektive, da pričamo o temama o kojima se ne priča toliko često ili čak da dobijete neke zanimljive priče koje kasnije možete pričati u različitim društvima i zapravo se opustiti jer ste na svom terenu i pričate o temama koje su vama poznate. E sad, da ne držim više u tom smjeru, želim sa vama da prođem svašta nešto vezano za samopouzdanje, da pričamo i o tim realnim strahovima koje ima svako od nas, kao nije nikome stvarno toliko lagano da ima toliko samopouzdanje, da to pršti i tako dalje, zato što ako god ima to, opet postoji nešto pozadine što vi vjerovatno ne znate, tako da glavna stvar samo koju ćemo na početku reći jeste to upoređivanje sa drugima, ja znam, neko mi je tražio da o tome pričamo sve vrijeme, ali zaista kad dođete do nekog momenta kada se svjesni sebe, shvatite da je svako od nas na skroz različitom putu, da je normalno da u različitom životnom dobu mi dođemo do nekih stvari, da na primjer neko će najbolje izgledati, vratit ću se na fizički izgled, jer to ljudima bude uglavnom najlakše da zamisle, da se tako postave, da razmišljaju, sa 25. Neko će najbolje izgledati u 33. godini, a neko najbolje izgledao sa 15 godina. A opet ne možemo ni da znamo šta će biti kad budemo imali 45 i slično. Što se tiče samog fizičkog izgleda, meni su to nekako stvari koje toliko su promenljive. Pričala sam u jednom videu o tim plastičnim operacijama za koje sam ja apsolutno, ukoliko i sa nekim radom na sebi koji je vezan za psihu, ne možeš da se pomiriš sa nekim stvarima. 21. vek je uradi ono što želiš, samo mislim da poruka jeste da neće te stvari izgraditi samopouzdanje kod devojaka ni kod momaka, to prosto neko voli da kaže imaš ili nemaš, ja se sa tim ne slažem zato što mislim da na tome možete da radite, jer vama treba sigurnost, treba ti sigurnost da znaš o čemu pričaš, da znaš sa kime pričaš, da nekako zapravo staviš sve na papir i da shvatiš da ti ništa ne gubiš sa tim ako deluje da imaš samopouzdanja, ali ja prvo volim da se vratim na sam početak i da zapravo zapitate sebe gde leži u vama ta nesigurnost, gde je koren toga. Da li je možda neka osoba u vašoj bjeloženskoj strani ili muška strana familije, možda vaša mama, vaša baka, starija sestra ili neko, uticao na to da nemate samopouzdanje. To ne na način da neko bio bezobrazan prema vama. Kako smo odrastali neko vrijeme kada danas postoji nešto se zove svesno roditeljstvo i zaista ljudi se posvete deci 24 sata. Prosto nekome je to moguće, za nekoga je to moguće, za nekoga nije. Mnogi ljudi rade, da ne kažem 95%, ali stvarno baš mnogo ljudi radi. Samim tim svako ima i svoj život, znači i vaši roditelji imaju svoj život nevezan od vas. Samim tim je normalno da tokom ko zna koliko godina imate, ali evo recimo da imate 18, da tokom 18 godina su rekli neke stvari koje se možda vama nisu dopale ili o kojima ste razmišljali ili koje su uticale na vas da vi danas za neke stvari niste baš toliko sigurni. Mnogo puta mi se dogodilo, pošto ja za svaki događaj idem da isprobam razno razne haljine i uglavnom to budu mame sa devojčicama koje, znači, imaju maturu ili ono sa 14 godina ili sa 18, znači osnovna ili srednja škola, i mnogo puta čujem da ne paze šta govore svojim
ćerkama koje su, to su te godine kada stvarno najmanja sitnica može da vas povredi, da nekako vi cijelog života previše obraćate pažnju na neke stvari. Recimo, toliko puta sam čula da kažu, jao vidi kakva su ti kolena, daj da haljina bude duža da se to prekrije, ili moraš da paziš da ne ispadne celulit, ili tu su te neke stvari koje stvarno tim godinama koga briga. Međutim, imate jednu stranu društva koja je skroz u tom fazonu, sve je to okej, sve je to u redu, svi smo mi lepi onakvi kakvi jesmo. Onda imate onu drugu stranu koja meni katastrofa i koja ismeva, ali takvi ljudi su postojali i uvek će postojati, koji će reći, jao, vidi njoj izgužvana haljina, ono kao da je to nešto prestrašno. Najsmješnije mi je kada vidim nekom događaju da kažu, jao, oznojila se, kao da to nije najnormalnija, najprirodnija stvar, ali prosto moramo spominjati te stvari, tačnije ne mi, ali šta će čovek ako neko prokomentariše. Tako da, kažem, svašta sam čula i zato sam i uvidjela koliko puta se devojčice osete loše. Znam koliko je toga bilo i u mojoj generaciji, koliko neko nije mogao da bude svoj, baš zbog roditelja, baš zbog svoje te neke okoline. Bilo da je to, znate ono, hajde da isforsiramo sve maturantkinje da u 8. razredu nose starke. Zašto to da radimo? Hajde da niko ne nosi štikle zato što mi smatramo da to nije u redu. To se, na primjer, kod mene u osnovnoj školi baš videlo po generacijama, da li je bilo trendova te vrste, kao mi smo mnogo cool, mi ćemo ići u patike. I meni je to skroz okej. Ako želite idite u patikama, meni je tad bilo jako važno da idemo štiklama. I drago mi je što me niko u tome nije sputao. Ali, isto tako znam da sam ja bila osoba koja je volila sve najšarenije moguće. I tek sada uviđam koliko sam imala samopouzdanje, u smislu je uopšte nisam pomislila kao šta će ljudi reći. Bože, ja sam imala štikle inače za maturu, ne verujem da imam sliku, možda negde pronađem. Znači, štikle su na sebi imale jednoroga. U pitanju je bio engleski brand Iron Fist. Ja sam bila presrećna što sam pronašla te štikle. Ni haljina nije bila jednobojna, ali prosto moj sreći nikad kraja. I sad tek shvatam da jedan deo tog samopouzdanja upravo ide iz toga što ja nisam pitala drugi šta misli. Jer ja znam, ja da sam tada pitala, meni bi sigurno neko rekao, bože, na šta to liči. I ne kažem, možda neko i sa strane prokomentari sa kao ono luda šta ona to nosi, ili to baš ružno i slično. I baš takvi komentari, ukoliko nemate, da kažem, jako izgrađen samopouzdanje, ali svakoga može da to nekako slomi ili poremeti, utiču na vas. Moj neki nesvesan način borbe sa tim je bio da nikada i nisam toliko pitala za mišljenje, a nekako jedina osoba sa kojom bih se ja konsultovala, moja mama, moja sestra, eventualno još neko tako od porodice, ali sve dalje od toga nisam htjela da dozvolim da nekako neko previše utiče na mene. Opet možda je to zbog toga što sam ja takva. Meni je to značilo, pa samim tim bilo koji komentar ne mogu da kažem da na mene je uticao da ja sad nemam samopouzdanja. Ali u mom okruženju uvijek gledam da ne spominjem imena niti da možete vidjeti iko ko mene poznaje, pošto ljudi gledaju ove videe. Pa ne mogu sad detaljno da vam kažem, ali dovoljno je da devojčica koja ima 10 godina, da i mama kaže, ej, nemoj tako kratku haljinu, ističeš noge koje su ti krupne. Ili recimo daj da ti uzmemo dugu haljinu da prekrijemo, zato što, hajde, ja sad pokušavam kao da se izražavam onako kako treba. Ali koliko puta neka majka, kažem, stvarno ne iz loše namere, ali kaže, ćerki, znaš, trebalo bi da probušiš kašiku, da smršaš, da izgledaš bolje. Jao, ne umeš da hodaš u štiklama. Sad to su sve neke stvari koje, opet kažem, su normalne u tom načinu roditeljstva kako smo mi odrasli. Ja sam ovo konkretno sve zapamtila zato što je meni bilo čudno jer tako sa mnom moja mama nije pričala, niti me je forsirala, niti me je spuštala, niti bilo šta. I uvijek sam razmišljala da je baš teško živjeti sa nekim tako roditeljem koji nije da kao neće da se spusti na to da on vas razume i tako dalje, već vam govori možda stvari koje su oni htjeli da čuju. Ovako, sad ću da vam ispričam ukratko priču. Znači, majka koja je napunila nebitno 50 godina vraća se nazad i gleda svoje slike iz mladosti gdje je bila krupnija. I ona krivi svoju majku zašto joj ona nikad nije rekla probuši kašiku, nemoj toliko da jedeš, izgledaćeš bolje, sad si u najboljim godinama i slično. Dobije ćerku i radi ono što je ona smatrala da je trebala njena mama da joj kaže. Ona svoje ćerke sve to govori. Međutim, dolazite do, to su oni klasični problemi, da li će to otići u ekstrem, otići u bulimiju, anoreksiju i slično, ili u prosto, mislim prosto, ali ono što većina devojaka ima jeste neki poremećaj u ishrani ili pogrešan odnos sa hranom. Tako da neko to radi stvarno iz najbolje namere. Neko je smatrao da njemu to trebalo, pa onda širi to dalje, iako to toj trećoj osobi nije potrebno. Tako da za početak ja bih se vratila na to gdje leži tajna u tome zašto ne postoji samopouzdanje u samom startu.
To ne znači, opet ću reći, da ste vi jedan soliter koji se ne pomera, ne. Više bih rekla ste drvo i svaki put kad zaduva neki vetar vas i dalje drži korenje, ali, wow, ne znam kad smo prešli na ovakve metafore, ali ne, sad mi je samo to sinulo. Jer skroz je normalno da u zavisnosti od situacija morate se u životu susresti sa stvarima koje stvarno će vas uzdrmati. I onda tu preispitujete sebe, mnogo puta zapravo. Bože, kad pomislim svakog meseca, ja mislim na devojke, prođe jedan roller coaster svojih osjećanja, emocija, šta se mislite o sebi, mislim, prosto svašta. Verujem da se to dešava i momcima, ne znam koliko vas sada gleda ovaj video, ali nekako htjela sam da napravim safe zone, da pričamo stvarno o tim jako, jako važnim temama. Znači, za početak nađeš ono zbog čega, da li postoji taj neki razlog, i ako postoji, ako je to osoba, ako je to tvoja mama, tvoja baka, najbolja drugarica, to već može biti onako, zapitaj se da li je stvarno tvoja najbolja drugarica, ali opet može biti iz najbolje namere. U svakom slučaju, nam je bilo loše identifikovati. To nije problem, ali eto da kažemo koren nemanja samopouzdanja i racionalno razmisli zbog čega se to desilo. Znači, ne tražimo krivca, baš suprotno od toga, nema šta niko da se krivi jer ja sumnjam da je to iz loše namere. Ukoliko je iz loše, kažeš lepo hvala, doviđenja i uđe na jedno uvo, izađe i nažalost tako mora. Čak bio i neko kog ćete ceo život viđati jer je možda i vaša krv i slično, ali morate tako da biste vi ostali dobri. Ono što će vam svako reći jeste, pomiri se sa svojim nedostacima, super važi. Sve je to sjajno i ajde da se vratimo kada sam ja, na primjer, imala 12, 13, 14 godina i neko mi kaže pomiri se sa nedostacima. Sigurno. Vi dođete kući, da li gledate seriju ili nešto, ja sad onako pokušavam da se više vratim u te godine i razmišljam, uvijek su mi govorili nikad nemoj sebi da misliš ružno, sebi da govoriš ružne stvari, nije stvar u tome, ali uvijek imate nešto. Nebitno, da li je to nesigurno sam u način na koji pričam, da li previše govorim na primjer, to su neke sitnice koje me i mnogo smetaju kod mene, ali su opet sitnice sa kojima ja prebrzo pričam, evo, ne završim rečenicu, to su neke stvari na kojima možete da radite, da pokušate da smirite svoje misli, a možemo da pričamo o fizičkim stvarima, meni su konkretno uvijek smetale moje usne zapravo koje nisu jednake. Ja sam o tome baš razmišljala dugo da li bi ih radila i uradila sam ih, ja sam baš presrećna što sam to uradila jer nisam išla do toga da neko drugi vidi. Kod mene je prvi put kada sam radila usne, ja mislim da niko nije ni primetio, mislim da duše stvarno su bile premale i onda u zavisnosti toga gdje sam mijenjala, gdje sam radila, prosto mijenjala se, da kažemo, veličina, ali su se zadržale na nivou da sada kada me neko upozna nikada ne bi ni rekao da sam radila usne, zato što ih držim nekom veličinom koja se meni opet dopada. Znači, ako vam se dopadaju veće, prosto nek svako radi šta želi, moram da pričam iz svog iskustva. Tako da, kada kažem pomiri se sa nedostacima, ako cijelog života želiš da operišeš nos, da operišeš uši, da operišeš šta god želeo, mislim da je sjajna stvar popričati sa psihologom, čisto biti siguran da kada to uradiš, tvoje samopouzdanje neće otići na plafon. Šta više, obično devojke kada krenu da rade jednu stvar, tu je sljedeća, pa sljedeća, pa sljedeća i nema kraja. Ja ne znam ni da li postoji reč koja bukvalno se naziva, ne mogu da kažem bolest, ali ta opterećenost koja se javi vremenom za prosto taj fizički izgled. Jer ukoliko tražiš samopouzdanje, možda nije loše prvo odraditi taj fizički izgled, mnogo ljudi smatra da je to jako, jako važno, prosto pretty privilege, ko zna šta je, razmišljala sam i o tome da pričam u jednom momentu. Tako da što god bilo, ja nekako ne volim, mnogo mlađih osoba me pita, na primjer, šta misliš, da li treba da uradim ovo ili ono. Ja ne treba ništa da mislim, niti treba da misli bilo ko. Možda neko ko je sa tobom blizak, ko će iskreno sa tobom da popriči i slično, ali bitno je samo da znaš da neće uticati na tebe toliko jer uvijek ćeš da nađeš novi nedostatak. Zato upravo to pomiriti se sa nekim nedostacima. Šta to znači? To znači da rođeni smo ovakvi kakvi jesmo i nije sad poenta da mi svake nedelje provodimo 24 sata menjajući nešto. To je ono što sam ja pričala, na primjer, ja sam sigurna za moj posao i za sve da bi bilo baš super da uradim nos, da podignem jagodice, da uradim botok sa 25 godina, da uradim grudi, sve što može, sigurno. Pa mogla bih da se bavim modelingom, mogla bih, ko zna šta. Ali sa druge strane razmišljam, to stvarno nije zdravo za mene, u smislu prvo što to stvarno nisu moje želje. Drugo što mislim da moja neka uloga i generalno želja što želim da postignem u životu nema toliko velike veze sa tim stvarima.
što više, mnogo mi je važnije nekako da sam zdrava, da sam zadovoljna s ovom u smislu fizičke aktivnosti. Videla sam da odmah mi je otpao deo. Meni je sve vrijeme vosak curao po stolu. Mnogo mi je važnije to biti zdrav, hraniti se zdravo, trenirati, tako te stvari. Kažem, te sitnice koje nekako želite da promenite, ja sam skoro za. Ako je vama sitnica i nos i uši i sve živo, stvarno, apsolutno to podržavam. Bože, toliko ljudi znam koji su to radili i stvarno, kad ih gledate iz fizičke perspektive, mnogo su lepši. Međutim, mnogo od njih se bori sa, kako da kažem, tim razočarenjem što nakon rađenja različitih poduhvata nisu dobili taj efekat toga da čovjek neki stane na ulici pa kaže wow, kako izgledaš. Ne, to će možda neko reći ko vas poznaje od pre. Dok vi nemate to u sebi, neku, ne mogu da kažem ni karizmu, ali prosto taj pristup da ste lagani, da ste pozitivni i slično, nećete dobiti taj efekat kao wow od ljudi koji vas ne poznaju od pre. Da, reći će vam neko lepši ste ili lepi ste, slatki ste i to. Ali dalje od toga, mislim da se ne menja toliko kada neke stvari odradite. Opet kažem da ja nemam strah za neke stvari, sigurno bih još nešto uradila. I ako budem ikad, mislim da ću to i snimati. Prošlo je vreme da kao ne pričam o tome. Meni je to uvijek bilo čudno, zašto ne pričati? Opet s druge strane, kao niko ne priča, možda je glupo, možda je preterano. A sad malo kad razmislim, to je postala neka svakodnevnica i sve dok se radi o normali i sve dok možete da vidite neke priče i dobre i loše, mislim da tako mnogo bolje. Bukvalno za sve. Ja sam taj tip štrebera, volim sve da ispitam triput, da vidim sve moguće komplikacije, tako da zato i kažem. Ako sa nečim ne možeš da se pomeriš, nemoj ni da se miriš, promeni i to je to. Ja sam pričala u jednom videu baš o usnama, ne znam tačno koji je, ukucite nešto, mislim plastične operacije. Mislim da sam tad stvarno lepo popričala sa vama o svemu, tako da neću, eto, da kažem, ponovo snimati to jer stvarno nije toliko zanimljivo, ali ako se ikad desi nešto novo, snimaću. Ono što isto svi kaže jeste radi na sebi. Kad kažem radi na sebi, ne moraš da radiš one knjige 12 pravila za sjajan život, 12 saveta kako da vam život bude bolji. Ne kažem, možete da slušate te stvari, super su ti saveti, ali pročitaš, uđe na jedno uvo, izađe, jer mi zapravo zaboravimo ove pametne stvari koje stvarno treba da uđe i da ih mi sačuvamo. Ne, mi pamtimo šta nam je neko drugi rekao. Tako da kada kažem radi na sebi, nemoj da promeniš sebe i da budeš totalno neautentičan, nego da budeš apsolutno kao svi. Ne, ono što svako mislim da može da radi na sebi jeste da bude zanimljiviji kao osoba. Ali sad, šta to znači? Imati zanimljive teme, imati zanimljive hobije, raditi neke zanimljive stvari. Ja znam da su mnogi te stvari vezane isto tako za financije. Znači, prosto koliko novca ima, toliko sebi može da dozvolite neke dodatne stvari. Ali isto tako možete da čitate, da pratite neke stvari. Meni je prvo uvijek bilo glupo što imate onaj test opšte kulture, međutim kasnije toliko sam ljudi upoznala. Znate kad je neko toliko, ne mogu da kažem alternativan, meni je skroz u redu da se nekome sviđu totalno drugačije stvari od mene, nikakav problem. Ali par puta mi se desilo u posljednje vrijeme da ja stvarno nikakvu temu nemam. Zato što tako, neko je skroz drugačiji, ne voli da priča o tim mainstream stvarima i tako tome. Tako da zapitajte se da li ste vi previše sebi izolovali iz društva. Jer meni je suludo da neko, na primjer, ne voli ništa što je vezano za ovo društvo. Što mislim da nije slučaj, jer čim gledate YouTube znači da ste tu negdje, da prosto gledate te neke stvari. Ne mogu da kažem koje su trending i slično, ali prosto da ispratite neke stvari. Jer meni je suludo da se upoznate sa nekim prvi put i da pričate o Drugom svjetskom ratu. Mislim, nije super zanimljivo. Ja stvarno sam neko ko voli da priča o 1000 stvari, 1000 tema imam o kojima nikad nisam pričala na YouTube-u, jer nekako još je YouTube i dobra platforma, koliko su ove druge nekako plastične i ne možete ni da doživite tu osobu, niti da se povežete, ni da čujete koja interesovanja i znanja sve ima. Prosto šta da radimo, to nam se dešava od ovog kratkog formata koji se svuda pojavio. Ali da se vratimo unazad, kažem, desilo mi se to, a ja sam tip osobe koji se stvarno trudi da, ukoliko već imamo priliku da razgovaramo, znači nikakav problem, naći ćemo sigurno neku temu koja nam je zanimljiva, ali onda sam ja shvatila šta je neki problem i kako sam ja izolovala sebe iz društva na način da mrzim da tračarim. Kada kažem tračarim, ne pričati o drugima, znači apsolutno kada se vidim sa društvom, sedam pa popričam o tome šta ko radi, šta se dešava, da li neko ima dečko, nema dečko, mislim ajde kao sve jedno, stvarno su mi to one teme, tra la la, ispričaš i to je to.
Međutim, sad ja da raspravljam o tome da li je neko imao dobru odluku, nije imao dobru odluku, kako mu je to uticalo na život, nije. Da vam prevedem, na primjer, da li je ta devojka trebala se smusti s tim dečkom, da li su ovi trebali da se razvedu, da li su trebali da dobiju dete pre nego što su uzeli i tako neke stvari koje kao stvarno ne zanima me. Imate toliko odluka koje treba da donesete za sebe i nisam sigurna ko sam ja da sudim. Uvijek sebi postavim to pitanje ko sam ja da sudim nečiji život, pritom znate toliko malo, jer kao i ljudi koji su vam toliko bliski, vi stvarno znate toliko malo šta se njima stvarno dešava u glavi. Bože, koliko žena ima koje budu u braku po 20 godina pa saznaju da taj čovjek ima još jednu porodicu pored, koja može živi u istom gradu i sa njima išao na letovanje, ko zna, znači šta sve ne. Tako da ja sam na taj način u smislu izolovala sebe, što sam uvidjela da sa mnogim ljudima nije da ne mogu da sedim, ali troši mi energiju. I sad, ukoliko sam ja neko ko recimo želi da nađe više prijatelja, danas je generalno taj problem što svi virtualno online imamo koliko hoćete, pa imam toliko prijatelja. Evo, ne znam kad ću pre sa njima da se vidim, međutim u realnom životu ih imam mnogo manje. Ja nekako imam tu sreću što nikad nisam otišla previše digitalno, iako se bavim svim ovim, imam te ljude sa kojima se viđam, opet ću reći nikad nigde se okačili nismo, i to je neka lepota tih druženja, ali u slučaju da sada želim nove prijatelje, realno bih ja trebala da izađem iz svoje komforne zone i da idem da se viđam, da pričam o tako tim nekim tema koje možda meni nisu prioritet. Ne mogu sada da vam kažem ništa na tu temu zato što to nije moj slučaj i zato što ja sad razmišljam, ja sam više otišla na onu drugu stranu, o tome ću i pričati, ali udaljivanje sa ljudima koji nisu na istom nekom vašem životnom putu, prosto trenutno vas zanimaju različite stvari, to je skroz okej. To se baš nekako vidi nakon fakulteta i mnogo ljudi misli kao ja na fakultetu neću upoznati ljude za ceo život ili u srednjoj školi ili kako god. Istina je ta da se nakon fakulteta život mnogo, mnogo menja. Jer ovako inače imate osnovnu školu, svi idu, srednju školu, svi idu i zato i tu zadržite sve te iste ljude jer postoji još nekoliko godina kada vi imate sličan tok života. Međutim, kada se već završi srednja škola, imate nekog ko odluči odmah da se venča, ko odluči da ima decu, ko se preseli negde pre, ko ode negde drugde da studira. Meni recimo to studiranje van preseklo mnogo odnosa, zato što nisam bila tu za mnoge događaje i prosto to je normalno. To mi je nekako baš bilo prirodno što se mene tiče i uopšte nije da žalim nešto ili ne, mislim da je baš tako trebalo da bude. Dok recimo sa nekim ljudima koji su mi bili onako baš super prijatelji, mislim da su sjajni ljudi i sve, drugačije nas je život vodeo. Naprimjer, ja sam otišla na fakultet, neko drugi je stvarao sebi porodicu. Ja u tom momentu stvarno, ne mogu da kažem da mi nije bilo zanimljivo, ali ja nisam znala ništa. Do te mere da nisam znala da kada se beba rodi treba da se ono previje pupak i da otpadne deo. To kad sam tad saznala sam baš razmišljala, rekao, bože, pa kao mi stvarno ne znamo ništa o tim temama i zaista ne znamo, ali to je bilo recimo prije jedno 5-6 godina. Ja znam da sam tad baš pomislila nema šansa da ja sad pričam o ovim temama. Samo me stresira iskreno. Čak nije ni bilo dosadno mi je. Ne, nisam je došla do momenta dosadno. Uvijek ću naći neku temu da kao pričamo da je zanimljivo. Međutim, stresira me to neznanje. To treba mene da sačeka nekog dana i reku ne mogu, ovo mi je sve predano. Tako su se prirodno neki odnosi onako, nemam da kažem, proredili. I dalje, ja konkretno u mom slučaju se sa mnogima i viđam, jer kako ste stariji, nekako prođu ti kritični momenti života, zato što imate ono neko pa godine na fakultetu, neko je ušao na uvezu, izašao iz nje i slične stvari. Ali hoću da kažem da kasnije nekako svi dođu do sličnog, samo zavisi ko koliko izlazi, ko koliko putuje i slične stvari. Tako da ja sam došla više do toga da biram sa kim se viđam samo iz razloga što jasno imam neki svoj put, kakve stvari želim, koliko ja emotivno budem iscrpljena od raznoraznih viđanja i slušanja nekih priča koje su stvarno strašne i onda izaberete šta želite. Jedno vrijeme mi je to bilo sjajno, znači ja evo skoro sam rješala sa prijateljima, rekao bože koje mi priče imamo, ovo pa neće smeti nikad ni u knjigu da ode, kamoli ono da se ispriča van neke naše prostorije, stvarno neke priče da ljudi ostanu šokirani. I kad se vratim sad nazad, smijem se, smiješno mi je, simpatično mi je i sve super, ali sada sebe tako da zamislim, stvarno ne mogu, da li je to, ma ja čak ne mislim, nije to uopšte do godine, neko kaže da, do godine, kao ostarili smo vamo tamo, to nije tačno, bože pa ljudi, mislim, neko se ne venča nikad, neko izlazi do svoje 50. godine i za njega je to verovatno pravi put, u smislu njegov put, da li je pravi, nije pravi, ne opet kažem, ja ne mogu, nisam to da sudim.
Tako da, samo je pitanje da li vam se taj put sa nekim ukršta. Ja imam, kažem, prijatelji sa kojima non stop, mi se naprijed malo udaljimo, pa se zbližimo, pa se udaljimo, pa se zbližimo, u zavisnosti od toga šta je kome interesantno. I to je skroz okej. Ono što je za tebe bitno, ukoliko nemaš dovoljno prijatelja koje želiš da imaš ili neke ljude koji zapravo imaju slične ideje kao ti. To je najveći problem kada, recimo, te prijatelje kojima je super da budu na određenim pozicijama u nekim firmama, ne žele nikakav napredak, nadaju se da će imati dva dodatna, na primjer, neradna dana ili znate ono fora kada se da krv, dva dana se ne ide na posao i slično. I to je tako, svake godine je isto, svake godine se čeka kolektivni odmor, pa imate leto, pa onih 20 dana slobodnih i tako u krug. A vi recimo želite nešto mnogo, mnogo više. Ne mora to da bude stvarno mnogo, mnogo više, ali nebitno, želite da ostate duže na poslu, da radite više, da napredujete. Ili želite da date otkaz da idete, ko zna work and travel, tačnije ne work and travel, ali nebitno, negdje se preselite da radite nešto novo, drugačije, da probate nešto digitalno da radite i slično. Ako imate osjećaj da vas na neki način ta okolina stavlja u onu kutiju u koju vas svi će vas u nekom momentu staviti, vi se potrudite da tu kutiju, da izađete iz nje, da nađete nove ljude. E sad, opet kažem, to je jako vezano za količinu novca koju imate u smislu da možete sebi da smislite neki novi hobi. To su mesta zapravo gdje ljudi kasnije i pronalaze ljudi sa kojima se druže. Znači, bio je to hobi na koji ćete da krenete. Neki novi časovi nečega, znači od stranog jezika do nečeg drugog, možda ćete naletiti na nekog ko želi se druži. Isto tako, teretana, treninzi, pilates, razno razne ljude upoznate. Evo ja da imam, pa ne znam, da dan traje 72 sata, družila bih se sa mnogo više ljudi koliko sam ih upoznala tokom života, međutim, s obzirom na to da ne traje, apsolutno mi je nemoguće da održavam kontakte, pa samim tim ja ni ne ulazim u dublje odnose, jer nekako osjećam da ne mogu sebe da dam i to je skroz okej, ako se i vi osjećate tako, to je apsolutno u redu. Tako da ako želite da upoznate ljude, a malo vam je muka ovih digitalnih stvari i svega, meni isto super način koji sam ja primetila kod prijatelja da funkcioniše jesu maratoni. Ako volite, znači naravno nemojte sebe da forcirate da idete negdje da to ne volite. Nego recimo maratoni, znam da na maratonima se svi baš zbliže i stvarno uđete u neku super ekipu. Onda opet kažem, taj neki trening koji vi volite, koji god sport bio u pitanju. Mogu biti časovi slikanja, može biti 1000 stvari, samo nađite šta vas zanima. I onda polako, ako treba nekog da upoznate, to će se dogoditi. Ono što je na vama, ono što sam rekla, raditi nad sebi u smislu da sutra kada nekog upoznate, budete spremni na to. Ja duboko verujem u to da mnoge devojke koje još uvijek nisu upoznale, da kažem, nekog muškarca svog života ili najbolju drugaricu svog života i slične stvari, nisu bile spremne za to. U kom smislu? Svaki put tokom života vam dođe neko da vas nešto nauči. I onda nekako ja imam osjećaj dok ne naučiš sve neke te sitnice i ne budeš spreman da dobiješ zapravo ono što stvarno zaslužuješ. A mislim da svako zaslužuje najbolje za sebe. Dok nisi spreman, to ne dolazi. I prosto to je tako. I baš sam pričala sa nekim, drugaricama, slučajima sam dala da kažem, koji posle mnogo vremena, posle mnogo rada, pojavili su se stvarno neki sjajni ljudi i bile su spremne za to. Zato i kažem to, spremiti sebe sutradan za nekog, mislim da to možete i kroz jednostavne stvari, znači ne morate stvarno da dubite na glavi, da sada izmišljate ne znam ja šta, ali isto tako mislim da ne treba da vam bude glupo da negdje odete sami, da odete sami do bioskopa, da odete na putovanje, tako i ostavljate priliku da se neko možda i pojavi. I opet kažem, ovo nije kao, jao, devojka traži dečka i sad ona ide svuda sama i moli Boga da se nešto javi, ne. Nego samo prosto živiš svoj život, budeš zadovoljna sama sa sobom i tu zapravo i ne razmišljaš šta će ko reći. Da li će neko reći, ju vidi je samo u bioskopu, pa kod je bitno ako ti se gledao film, stvarno, idi, nikakav problem. Ili meni kad neko kaže, pa kako si uvijek išla sama, pošto ja volim, moj laptop je moj najbolji prijatelj. Ne, šalim se za ovo, ali kao, odem u kafić, jedem negdje mi sjelo nešto specijalno, ili mi se pila neka specijalna kafa, odem, ponesem laptop sa sobom. Mislim, obično tako, neko ponese knjigu, nije ni važno. Sedite sami, kod je bitno da li će neko reći, ju vidi sad i sama, sigurno da neće, jer se svakome to desilo tokom života i previše mi razmišljamo o tome šta će neko drugi reći. Jer recimo ja baš razmišljam koliko puta ja nisam ni pomislila, na primjer, eto to uđete u kafić, i da li stvarno biste svesno pomislili kao šta će ova osoba tu sama. Kao stvarno, mislim da je to uopšte glupo neko mišljenje koje mi generalno imamo da svi ljudi misle o nama, pa samo razmislite koliko vi stvarno mislite o nekome drugom. A i na kraju dana, zašto bi vas tako nešto i zanimalo? Znam da je teško, ali vremenom ove stvari stvarno uđu u glavu i čak nekad je dovoljno i da pomislite na nekog drugog i kažete ne, ja ne razmišljam o drugim ljudima. Znam da je to možda malo glupo, ali to je klasična vežba kao kada sebi kažeš možda
ružna sam, glupa sam, kako sam mogla ovo da uredim, baš je glupo i slično. Ne mora znači biti konkretno ružna, ali dovoljno ja nisam dovoljno lepa ili tako nešto. Ja te stvari nikad ne govorim sebi, zato što su to jako negativne, ne znam da kažem afirmacije, ali negativne misli upućene sebi i onda na taj način vi počinjete sebe da gledate tako. Pričala sam o onome u školi, o načinu na koji se nastavnik ponaša prema, na primjer, jednom učeniku koga možda kinji ili se onako ponaša prema njemu bez nekog poštovanja, vidjet ćete druge ljude koji će početi isto tako da se ponašaju prema toj osobi. I sad, vi isto to radite sebi, govorite sebi najgore moguće stvari i onda očekujete od drugih da se ponašaju lepo prema vama, da vam kažu jao kako si lepa, jao kako si inteligentna, pametna, ti ćeš mnogo da doguraš, tačnije daleko da doguraš u životu i slične stvari, a samo sebe ni podaštavaš, bukvalno bez ikakve potrebe, jer ako ništa, kad svi odu, treba da budeš sama svoj najbolji prijatelj. I to je stvarno istina, nekome je to možda kliše, ali na kraju dana, pa imam sebe, ja ću sebe da potapšem po ramenu i da kažem bravo, ovo je dobro urađeno ili nema veze, urađeno je, bit će sljedeći put bolje. Mnogi ljudi je strah od neuspeha. Kako da vam kažem, ako ne pokušate, nećete ni uspjeti ni ne uspjeti. I meni je mnogo veći uspjeh da zapravo nešto i pokušate. Ok, ne radi, ovog puta nije uspjelo. Daj da vidimo šta nije valjalo i da pokušamo da uradimo sljedeći put još bolje. Isto tako moram da kažem da nešto što je jako važno jeste self-awareness na engleskom. Ili ti to da smo svjesni sebe. Znači, iako ćete vi sebi govoriti sve najbolje, razmislite uvek o svojim postupcima. Znači, to ne znači da vi kada povredite nekog drugog ili kada uradite nešto, nikad niste krivi, nikad nije do vas, uvek je do druge osobe. Ne. Znači, sednete, racionalno razmišljate, pokušate da spustite ili da kažete ego, hajde na spavanje, ja hoću sada da lepo razmislim da li sam dobro postupila u određenim momentima. Uradite self-check, proverite da li ste u pravu više puta. Neophodno je da učite, nikada nećete biti skroz u pravo, kada kažem u pravo mislim i u nekim ishitrenim reakcijama, u nekim možda svađama koje su bile bez veze, u tome da ste možda prema nekome bili drski bez potrebe, čak nekada i u saobraćaju, ja mnogo puta razmislim, rekao znam da ovaj čovjek ne vozi kako treba ili ne bi to nešto već uradio, rekao bože, ali sa druge strane, neću da dozvolim da to mene uznemiri i to je posebno korisno za neke poslovne kontakte, ljude koji poznate na poslu, zato što ne verujem da iko tu išta mislio lično, prosto svako gleda neke svoje interese i sa tim se treba pomiriti. Ja nemam to iskustvo rada, da kažem tako, u grupi, u timu, ono što obično svi stave u CV, timski čovjek, sve to, kod mene to ne stoji, kod mene stoji, volim da radim sama. Ne, šalu na stranu, mislim čak i nije šalu na stranu, prosto, ja to volim, to je možda neka stvar na koju bi ja trebala da radim, ali sa druge strane to je moja odlika, ali se trudim da u društvu ne budem takva. Znači, nije poenta da se vi sada družite i da vi budete vođa svega, da vi kažete šta će, gde će, kada da se događa. Prosto pustite da neke stvari idu svojim tokom. I ja najviše volim ta prijateljstva koja su bez interesa, koja traju godinama i znam da je jako teško držati ih zato što svašta se desi tokom godina, svi se mi menjamo. Pričat ću baš jednom o tome koliko je teško ne razočarati se u svoje prijatelje, ne zato što je neko loš, ali zato što svi mi imamo neku predstavu o tome šta taj neko treba da uradi, šta treba da postane. I stvarno mi možda to mogla bude naredna tema. Nekako uvek mi se javi tema tokom nekog od ovih videa, ali stvarno to je bilo sjajno. Da se vratim unazad, isto jedna tema koju sam zapisala jeste ona kada devojka uđe u vezu i zaboravi sve prethodno naučeno. Sav rad na sebi, sve ode u smeće. Idemo na to da smo 24 sata posvećeni nekom drugom, rutine nestanu, počne naručivanje hrane, dostava i zato svaka devojka izgleda najbolje kada raskine sa nekim momkom i onda se vrati sebi, stvarno se vrati sebi. Taj moj, da kažemo, savjet jeste da ne izgubite sebe tokom bilo čega, bilo to veza, bilo to prešli ste u drugi grad, otišli ste na more, nije ni važno. Kad gubite sebe, gubite to samopouzdanje. I onda previše ćete da zavisite od te druge osobe na koje se oslanjate. Uvek, koliko god, zajednica je jako važna. Prosto mi smo ljudi društveni i treba da živimo u zajednici. Ali ne smemo da dozvolimo da nama zajednica sve apsolutno diktira, već moramo da postojimo i van nje. Isto tako, moj savjet je da se ne upoređujete ni sa kim. Spomenula sam to na početku. Kada biste imali onaj timeline, svako ima one tačkice, šta se kad događa i svakome će se nešto dogoditi u različito vrijeme. Kada bismo se svi upoređivali sa nekim, mi nikada ne bismo imali samopouzdanja. Pa samo postavite neku, nebitno, ne znam ni ja, J-Lo, ajde možda mi ona baš i nije neki primjer, ali neka bude Miley Cyrus, Taylor Swift. I vi se sad upoređujete ko šta ima bolje, šta je bolje, nije bolje.
Pa stvarno mislite da će neko da stane i da kaže toliko imam samopouzdanja nakon ovog upoređivanja, evo ne znam šta će od sebe. Prosto se neće desiti, izvinite, sve vreme da nam ovu malu šibicu. Malo se šalim, ali malo se i ne šalim, prosto to upoređivanje generalno jako glupo. Međutim, ljudima je mnogo lakše da se uporede sa nekim ljudima koje ne poznaju, nego oni koji su u vašem okruženju i čije živote realno, potencijalno biste možda mogli da živite. Jako teško i to je, mora se boriti sa tom, da li je to gordost, zavist, šta god da je, urođeno je u nama da se to pojavlja tokom različitih delova života, ali ono što je najvažnije jeste da tih stvari budete svesni. A toga ste svesni ako ste u korelaciji sa sobom, znači pratite sebe, svoje postupke, svoje osjećanja. To je nešto najosnovnije i najbolje što možete zapravo za sebe i da uradite. Isto sam htjela kažem da ne treba da te bude strah da ostaviš ljude koji te ne čine boljom osobom, šta god to bilo. Ja sam imala neke ljude koje mnogo i volim i dragi su mi i dan danas, ali sam hvatala sebe da pravim glupe odluke ili ostajem na starom. Nije ni važno, to može da bude neka vaša drugarica sa kojom stalno imate onaj date, ne date night, ali kao girls night, i to na kraju ne bude samo petkom uveče, nego bude i petak i subota i nedelje, naručujete picu i gledate filmove i vi se osjećate loše. Dođe ponedeljak, vi se osjećate loše od junk fooda ili ti te katastrofa hrane, do toga što nikada ne trenirate, do, eto, nebitno, na primjer, neko druži se sa nekim ko nema nikakve hobije, samo bi da izlazi. I sve to u redu, samo u životu trebamo sa svim, u svim stvarima da nađemo balans. I opet da se razumemo, moj balans i vaš je skroz drugačiji. I to je skroz okej. Okay. Isto tako mislim da tako ne treba isključiti nikoga. Samo se ređe, malo viđete, fokusirate se možda na nekog ko će više da vas gura, da opet ću se vratiti recimo na to, da trenirate, da se hranite zdravije. Da recimo učite nešto novo, neki novi jezik ili hajde sada nebitno, vi ste u srednjoj školi, daj da učimo što više, da završimo što bolje ovu godinu, da upišemo bolje fakultete, pa zašto da ne? Imate ceo život da izlazite i kogod vas slaže, to obično vole stariji da kažu, možda ću ja da pričam sa 50, ne znam, kao izlazite dok ste mladi, posle je to jako strašno, jako teško i slično, ne. Nemoj da izlaziš zato što ti je neko rekao i prva stvar zapravo, nemoj da izlaziš iz straha da nećeš moći da izlaziš kasnije. Stvarno, taj timeline koji nam društvo servira da ti treba da nešto radiš u 20. i u 25. u 30. i već da guraš kolica sa dvoje dece, ne. Znači, tvoj timeline, tvoj život, tvoja, glupo reći, vremenska linija, ali da kažemo, tvoj neki raspored životni, neka bude apsolutno po tebi i po onome što ti smatraš i ne moraš da trčiš i ne moraš da žuriš, iako opet kažem, forsirat će te društvo, jer tako je. I nećeš se svima dopasti i to je skroz okej. Govorim reč okej mnogo, zato što u jednom momentu sam bukvalno vežbala da mi reč okej uđe u rečnik, u smislu. Kad vam neko nešto kaže i vi sebi samo kažete u redu, ili okej, to je tvoje mišljenje, moje nije, neću dozvoliti da se igra sa mojim umom, sa mojim mislima, neću da me uveče da ne mogu da zaspim zato što vrtim sve moguće scenarije u glavi, zato koje mi neko drugo i zapravo ubaci u glavu, najgore kada vam neko ubaci strah. Zato je to i važno to samopouzdanje da taj strah neko otklonite i da kažete ok, to nije moje, to ja neću da živim po tim pravilima, ja neću da živim po uverenjima da će mene svako iza nekog ćoška da zezne, da će opet treba biti obazriv, znači svakakva životna iskustva ćete imati, to je skroz ok. Ali neću da živim sa tim ubeđenjem da su svi najgori, to je ono što uvek kažem, jo, muškarci su katastrofa, ženski prijatelji bi samo da vam ubace nož u leđa, super, i kako ćemo mi da živimo sa takvim uverenjima? To nije moje uverenje. I o tim zapravo uverenjima ćemo pričati u nekoj narednoj epizodi, zato što svašta imam da kažem stvarno na tu temu. Još dve stvari, znam da mnogi samopouzdanje vezuju sa tim da li da devojka priđe momku, da priđeš nekom u klubu, negde gde si, ja nekako samopouzdanje ne vezujem toliko sa tim, jer mislim da je mnogo važnije od samopouzdanje u sebi koje imaš, a to da li ćeš ti u nekom momentu da doneseš tako neku ludu odluku, pa kao da uradiš nešto tako odmah, to je do tebe i to mislim da je malo i do karaktera, tako da to ne bih iskreno forsirala, ne mislim uopšte da moraš takve stvari da radiš, baš suprotno, da budeš spremna da ako tebi neko priđe, ti ne budeš toliko, nebitno da si sramežljiva ili tako nešto, već da umeš da odgovoriš, da umeš da pričaš, da umeš da se našališ i da šta god bilo od toga ti ništa ne gubiš. Zaista, pričati sa nekim, čak i ući u neki odnos u smislu i prijateljstva i svega, šta god se desilo, jedino što može da se dogodi jeste da dobiješ znanje, da dobiješ iskustvo. I da zapravo kada na taj način gledaš te stvari, onda ne može toliko, naravno bude ti krivo možda za neke stvari koje su se dogodile, ali na kraju dana samo kažeš hvala, hvala što sam iskusila nešto, napredovala, naučila, a nisam ostala na isto. I stvarno sa takvim mindsetom ili ti razmišljanjem
dođete do toga da je sve u redu i da je sve okej. I još jedna stvar, samopouzdanje raste. I stvarno vremenom, kako ste stariji, sigurniji ste u sebe, svesniji ste ko ste, jer stvarno ovo traženje između 20 i 30 godine, meni je roller coaster prethodnih par godina, nekad onako baš znam ko sam i šta želim u životu i koji je moj put i sve, onda sutrano ustanem i preispitujem se svoje životne odluke, kao da li sam stvarno ovo želela ili ipak želim nešto drugo. I ja opet nekako mislim da je to svojstveno devojkama, ali sam sigurna da o tome isto razmišljaju muškarci, što je apsolutno normalno. Samo nekako imam osjećaj da su oni mekši prema sebi, naravno zavisi možda, ne možda, sigurno zavisi od osobe do osobe, ali mi smo nekad spremni da sebi kažemo sve te najgore stvari koje su baš loše, jer onako ostaju nam kao prizvuk i onda uopšte ne mora da dođe neka mama, tetka, baba, neko da vam kaže nešto loše, jer ste već sve to rekli sami sebi. I za kraj nagradi sebe, jer ko će to uraditi ako ne ti sama i ne to da kažemo basic, jao sada ću ja sam svoj rođen sebi nešto kupiti ili nagraditi sebe ne znam nijakako. Ne mislim u tom smislu, samo nagradi sebe dovoljno i uveče, samo hvala što napredujem, hvala što sam bolja osoba, hvala što radim na sebi, što sam dala sebe sebi, koliko god to glupo zvučalo nekome, ali dala sam sebi vrijeme da radim na sebi. Da aktivno učestvujem u svom životu, jer mnogi ljudi aktivno ne učestvuju u svom životu, oni puste. Uglavnom ih roditelji vode do neke 18. godine i onda nekoga idu 20, 25. i onda ih pusti i oni ne znaju gde će, ne znaju niti ko su, ni šta su. Nego su tako dobijali te neke, da kažemo, prilike koje su roditelji stvarali za njih. Nije bitno da li su imali novca, nisu imali, ali u smislu idete nekim putem, recimo porodica gdje su svi doktori, pa ste ispratili taj put, a možda niste ni pitali sebe da li ja to stvarno želim ili ja preuzivam nečiju tuđu, da kažemo, odluku. I ne mislim da to uopšte loše, to može biti skroz u redu jer je to možda baš super za tebe. Ali sa druge strane, treba da dozvoliš sebi da sebe čuješ. Znači da staneš i da razmisliš da li ja to stvarno želim. I ukoliko je odgovor ne, kako da to promenim, bez da ja sad odjednom promenim ceo apsolutni život i da svi izmenjate i uništite neke odnose i tako dalje. Nego prosto na neki svestan, normalan način doći do nekih, da kažemo, odgovora. Tako da ne bismo prešli sat vremena priče, ja ću se zaustaviti ovdje. Spomenula sam neke moguće teme u ovom videu kojima ćemo moći da pričamo. Pišite mi ispod šta vas najviše zanima, zato što želim da slušam vas. Želim da mi postavljate, da stvarno pričamo o nekim stvarima i da na neki način aktivno učestvujete u ovome. Bilo kroz neke vaše komentare koje bih možda mogla da čitam na kraju podcasta ili nešto, ne znam, svakako pišite mi. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se utorkom u Girl podcastu. Ćao ljudi!